još jednom pozdravljamo sve vas, velemajstore i buduće velemajstore koji učestvujete na šahovskom prvenstvu Srbije u okviru toga. Zahvalio bih se i Šahovskom savezu Srbije na prilici da organizujemo taj turnir u Pirotu i Šahklub u Progres koji sigurno pomaže u organizaciji. Nadam se da ste zadovoljni pre svega uslovima za održavanje ovog turnira i nadam se da ste imali malo vremena da prošetate gradom i da vidite grad. Za nas je veliko zadovoljstvo da budemo domaćini državnog prvenstva. Pre izvesnog vremena smo bili domaćini juniorskog prvenstva državnog plivanja, uskoro ćemo biti domaćini juniorskog prvenstva državne košarke i naša ideja je da se pozicioniramo na ovom delu Srbije kao mesto koje ima sve kriterijume, sve uslove za održavanje državnih prvenstva u raznim kategorijama sporta, jer želimo da budemo sportsko-turistički rekreativni centar ovog dela Srbije. 2020. godine ćemo biti domaćini školske olimpijade. To možda nije za neko preozbiljno takmičenje, ali ja mislim da je vrlo ozbiljno. Bez obzira što je to školsko takmičenje i što će učestvovati deca, ipak sam naziv olimpijada znači da će se organizovati takmičenja u skoro svim sportovima kao i na pravoj olimpijadi, a to je dobro da Pirot ima dobru sportsku infrastrukturu, a otvaranje novih hotela i dobre smeštene kapacitete. I mislim da je turizam i sportski turizam u našoj perspektivi šansa. Ali htio bih vas da čujem kako vi vidite Pirot, verovatno je neko od vas prvi put u Pirotu, ali sam siguran da je mnogo onih koji su nekoliko puta već bili u Pirotu, pa da li vidite razlike. U svakom slučaju, hvala vam, želim vam uspeh. Ja pomalo čujem od ovona kako se razvije stvari, čujem da Vuk igra dobro, ima 2,5-3, sad ne znam već koliko ima.